I veliki pozdrav za Marka Jeremića, Irmu, Edvina, Teu Andrišek, Ajstel Božo i Katarinu Bilić. I pozdrav svima ljudi, ja sam Mari, dobrodošli u novi video na mom kanalu i danas ćemo da radimo reakciju na najgore opekotine koje su se dogodile ljudima. Dakle, ljudi, znamo da je sada leto i da je sunce prejako, tako da, logično, izgorećemo. Ali ovi ljudi sad to ne znaju. Oni su u fazonu, ma dobro, okej, ajde, nije mnogo jako sunce, šta mi može? Dobro, hajde da vidimo. Okej, ajde da vidimo šta imamo ovdje, znači, prvo... Okej, ljudi, ovaj lik, okej, nosio je kačket da ne bi izgoreo. Okej, naravno, zaštitio glavu od sunca. Al buraz, ostao mu je beo kačket sada na glavi, brate, i nikad ga neće skinuti sada. Mislim, hoće, naravno, skinut će ga, ali furat će ga jedno vreme sada. Au, brate, ajajaj. Ovaj nije izgoreo, brate. O njega su bre ubojili u crveno, bre, šta je ovo, alo? Poveli, ovo, ja ne znam kako neko može da dozvoli ovoliko da izgori. Ovo je novi stepen crvenila, iskreno ne znam koja je ovo boja, ali rođače, ako si ti ostao živ posle ovoga, svaka ti čast, majke mi. Znači, ovdje je devojci u krilu ostalo nešto belo ovdje između nogu, ajde, okej, i ostala je kašika na butini. Što znači da je ova devojka verovatno jela nešto u krilu i bila je u fazonu i zaspala. I evo sada će da fura kroz grad kašiku na butini. Ali dobro, jebi ga, šta da se radi, mora i to neko. Šta imamo ovdje? Au, rođače. Da li ovaj lik ima đoku posred stomaka? Okej, ovo je neko njemu postavio 100%, ali možda i nije čak, pošto vidim da se smeje prilično. Zamislite sada on ide plažom, onako nosi majicu, neku košuljicu i svidi mu se neka devojka tu u nekom kafiću, baru, kao priđe i ona mu kaže baš si seksi, ajde skini majicu. Važi, nema problema. I on skine majicu i šta ima da vidi, sine? Đoku posred stomaka, brat. Ne znam, rođače, kako si se izvukao iz ovoga, ali dobro. Aj sak, znači ovaj puši. Možda su ove lik i onaj ortaci, pa je tu nešto bilo između njih. Okej, možda i ne želim da znam za ovo. Idemo dalje. Ovaj je pocrveneo, a dole belo od čarapa ostalo. Ne, nije mi jasno kako neko može se sunča sa čarapama, čoveče. Ili je radio negdje na gradilištu, čovjek ima neki posao na polju, pa jednostavno izgoreo. Ali brate, onda budi u papučama, jeba. Nosila je šorc, ali ne znam šta je dole nosila. Mora da je neke čarape navukla do kolena. Ali dobro, makar zna kakva je prirodna boja kože, zar ne? Au, rođače, au. Pa ovo je pocrveneo samo gore, a šta je ovdje dole? Šta je bilo, jedino da mu je bila majica preko leđa ili je navukao gaće i pantalone do bubrega, pa je kao u fazonu pocrveneo samo ovdje gore na leđima. Šta je sa ovim ljudima bilo? Ovdje imamo neku zanimljivu fotografiju ovog lika koji je pocrveneo samo na nekim delovima. I to, pogledajte po stomaku, baš se vidi onako kao da je mazao kremu i da mu je tu ostali su mu otisci. Boga mi, evo, čovjek je zaspao sa rukom preko stomaka. I evo, sad mu je ostala ruka kao da ga neko grli s leđa, neki duh, Kasper došao i grli ga s leđa. Eto zašto ne treba spavati na suncu. Nikada. Ovdje imamo nekog lika koji je izgoreo i ostala mu sedmica pozadi. A dobro, makar ne moraš više da nosiš dres, imaš ga na sebi, razumeš? Idemo dalje. Oh my god! Ljudi, meni ovo izgleda kao da nosi potkošulju na sebi. Ili onu veš majicu. Znači, ljudi, ali ovaj lik je toliko beo prirodno da, brate, ja mu ne vidim bradavice uopšte. Pa nema bradavice, čovjek. Ajme, ali je ovaj izgoreo. Ma da, ovaj ne spava noćima 100%. Ovi ljudi, mislim svi ovi koji su izgoreli ovoliko. Ajme, meni, šta je ovo?
ovo su neki novi leveli crvenila, stvarno ne znam šta je s ovim ljudima. I to je to, ljudi, nema više slika, ne znam šta da kažem osim da ovi ljudi stvarno nisu normalni. I iz ovog videa nadam se da ćete naučiti da ne treba da se izlažete toliko suncu, dakle mažite se i koliko god možete budite u hladu, izbjegavajte sunce jer je sve jače i jače, da ni vi ne bi završili kao ovi ljudi ili možda imate đoku posred stomaka. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste obavezno ostavite like i svi koji ste novi pretplatite se na kanal, a mi se onda vidimo u sljedećem videu. Ćao!